Način života savremenog čoveka učinio je da svako od nas, neko manje, neko više, ima problema sa cirkulacijom i snabdevanjem ćelija kiseonikom. Na sreću, sada je tu aparat Venio Ultra koji je osvojio srca mnogobrojnih korisnika. Ne bez razloga. Ja sam u 9. deceniji, meni je jako puno pomogao. Mogu da preigram celu noć, mogu da pevam, spavam mirno, ne treba više da uzimam kreme za grčeve, uključim aparat. Kad istretiram se, ja nema više grčeva i mogu mirno da spavam. Otiču vam stopala i gležnjevi, bole vas listovi, imate li osjećaj trnjenja i teških nogu? Medisana nudi rešenje. Predstavljamo vam Venio Ultra UM8000, efikasan uređaj koji može da vam pomogne da brzo vratite i sačuvate normalnu cirkulaciju. Kad je aparat stigao, kada ste počeli da ga koristim? Kad sam počeo da ga koristim, primetio sam, boga mi, lepe promene, naročito na tabanima. Osetio sam tako jednu lagodnost, prijatnost u nogama, kao da sam lakši, kao da mogu da, ajde kažem, da poletim. Prilično se dobro odrazio meni na leđima, ovde, ovaj deo, znači vratni. Tu sam često u toku dana po dva puta po 15 minuta radio tretman i posle toga se stvarno osjećam kao preporođen, što kažem. Poručujem svim potencijalnim korisnicima Venio Ultra koji nemaju poverenja u to da uzmu taj aparat, da je zaista jako dobar i koristan. I svi oni koji ne veruju u ovu priču mogu da se uvere, da ukucaju na internet stranicama Ada Ciganlije naselje Partizan, kobni pad sa drveta, tako će se moći sami da uvere kako je moje stanje tada bilo, a kako je stanje sad. Ja sam sad potpuno zdrav čovek. Pored tih problema sa rukom, rekli ste mi da ste imali problem sa hladnim nogama. Jeste, da, to hoću da vam kažem, jer noću nisam mogao da izagrem nikako. I kad sam počeo sa ovim aparatom da koristim aparat, koda sam se preporodio, evo kodam, lep, zglobovi, prsti ovo, to je toplo, brate, nema tu šta, to... Nadam se da nisam to u zalud izgovorio, jer zaista pomoći će. Venio Ultra također sadrži 4 dodatna elektrojastučića za smanjenje bola i eliminisanje napetosti čitavog tela. Otkrijte kako Venio Ultra može da pomogne i vama. Za penzionere Venio Ultra je dostupan na 12 mesečnih rata bez kamate. Pozovite sada ovaj broj telefona i u roku od 2 radna dana Venio Ultra stiže na vašu kućnu adresu.